Ćao, dobrodošli u moj novi video. Danas upoređujemo dve maskare, tačnije da vidimo koja je bolja od bolje. Obe su Maybelline, prva je Lash Sensational, ona je u ovom Rose Gold pakovanjcu, dok je ova maskara zlatna, a ova druga je, to je u stvari u pitanju Colossal Big Shot Volume Express maskara. One izgledaju dakle ovako. Ova je četkica od Lash Sensational, to je ova Rose Gold. Kao što vidite ima gumene tanke dlačice. Meni se iskreno najčešće ne dopadaju ovakve maskare, više volim one sa dlačicama. Međutim, ova maskara je potvrdila da to ne mora da znači jer je zaista fenomenalna. Zatim druga, Big Shot, ona izgleda ovako, njena četkica nije gumena, to mi se baš dopada, gusta je i zaista super izvlači trepavice. Ovako, ovu ću da stavljam na levom oku, s tim da znate da je ova maskara malo starija od ove, ali sam je malo razredila s onim Inglotovim čudom, kako se već zove, samo sekund. Durolineom, on izgleda ovako, tako da meni ovo uvijek pomaže ukoliko je recimo malo se stvrdnula maskara, pa uvijek malo razredim sa tim, tako da mi je super to. Dakle, prvo nanosim ovu maskaru na levo oku. I ona izgleda ovako, kao što vidite nije mi uopšte slepila trepavice, meni se iskreno dopada i najviše mi je dala na dužini, baš mi je onako lepo izvukla trepavice, tako da ukoliko volite, tačnije ukoliko imate kratke trepavice, ovo je super maskara. Sad ćemo da probamo na donjim trepavicama, pošto skoro sve maskare se preslikaju dole, a vidjet ćemo kako izgleda sa njom. I evo kako je ovo ispalo, super je i na donjim trepavicama, kao što vidite nigdje se nije preslikalo, što je zaista fantastično, nekako mi je dosta otvorila oko i to je meni iskreno najbitnije jer ukoliko ima neko sitno oko, ovo će maskara sigurno da vam otvori. Zatim probamo ovu drugu, u pitanju je Big Shot, tako da sad stavljamo nju. I već na prvo stavljanje imam osjećaj kako mi lepo skroz iz korena raščešlja trepavice i skroz ih izvuče, mada primećujem da nije tolika dužina kao na Lash Sensationalu, znači na toj maskari. Više mi je nekako dala volumen što i ova maskara, dakle piše da je konkretno najviše za volumen. Evo kako ona izgleda ovako. I evo kako je ispala Big Shot. Nadam se da vidite koliko mi je dala na volumenu. A ova je više nekako dala na dužini. Dakle, ovo je Lash Sensational. A ovo je Big Shot. Vi sami procenite šta se vama više sviđa. Ukoliko imate kratke trepavice, ovo je najbolja moguća maskara za vas. Ukoliko imate pak problema sa volumenom, onda je ova maskara za vas. Ja stvarno ne znam kojoj bih tačno dala prednost jer prednosti nema. Ovo su definitivno dve najbolje moguće maskare na
Dakle, što se tiče drogerija, sigurno da postoji možda neka kvalitetnija, mada po mom mišljenju ne postoji razlog da biste davali toliki novac za maskare kad su ove dve zaista fantastične. Mislim da je njihova cena negdje oko 800 dinara, a sigurno možete često da ih nađete na nekom popustu, tako da obavezno probajte obe. Ja iskreno kad bih opet kupovala, možda bih prekupila ovu zato što ipak mi je potrebno malo volumena. Recimo ukoliko stavim veštačke trepavice, potrebno mi je malo da se one izdignu, tako da bih možda ipak vrlo malo prednost dala ovoj maskari, ali opet kažem da je i ova isto dobra. Bukvalno vrlo malo razlika je između njih dve. Ja nadam se da vam se ovaj video dopao. Skratila sam ovaj video da bude što kraći zato što sam počela nekako u zadnje vreme da vas malo više davim nekim dužim videima, a ovo je nešto kratko. Čisto da vidite koju maskaru da izaberete za leto. Obavezno probajte i javite mi vaše utiske. Mi se vidimo nekom drugom prilikom. Ćao!